Evo. Oh, vidi ovaj luksuz oh. ovdje. Vidi luksuze. Možemo se obučati kao gospoda ovdje. Ne znaš. Ali imam vremena sad. Pa imaš. U fit kamere, ajoj. Ne vezi. E, prodat ćemo. Ćemo jedno. Desi? Desi? Tu sam. Ne, nisi. Me to ne vidiš? E, ne vidim. Čekaj, vidiš. Stavit moram. Aj, sad te vidim. Vidiš me sad? Da, vidim te sad. Dobro. Ti si mislima već otišla na ovo mjesto. Čim sam ga pomenuo. Evo, gledam. Evo, još 8 minuta i tu sam. Eto. Nemoj zaboraviti na meni. Neću, ne brini ništa. Nađi mi ja auto, stopiram pa te sačekam. Znaš, koliko je tebe oslašti? I onda te vodim ovdje, idemo ovdje u planinu. Da. Nikad s tobom više u pljačku neće. Što sa mnom, pa nisam pa ja kriv. Pa zato svaki put kad budem s tobom... Zatim ne. Išli smo samo jednom ti i ja. I šta je bilo? Tragedija se neka dogodila. Pa šta je bilo, a drugi put... Pa imali smo poteškoću neku. A ovo sad, prvo, ovo je... Prvo, ona mi ne treba nikad, ne znam kome je vozački dao. Čovjek da, nije fulio nijednu banderu u čitavom gradu. Ja da sam vozio, sad sad pobegli. To je, definitivno. Eto. Ja, da. Razbi staklo. Ali jebi ga, naš. Ali sljedeći put... sljedeći put idemo ti ja solo. Mislim, sljedeći put kada ti ja i budemo išli solo. Sad si me nesto, dobro. Eto, viš. Yeah. Razbijem evo staklo, ček se ja pa tu kroz prozor ti izađem. A ne mogu. Kad budemo išli ti ja solo, pobeći ćemo. Naš. Ljubav, dođi vamo. Jel ti drago? Dođi da ti bude drago, hajde. Hajde, evo i meni da bude drago, stani. Taman dok ne odeš. Evo ovako. Ovo, perfektno. A sad sam znači, još se za ruke držimo. Da, i kako slatko. Ljubav, drago mi je. I meni isto. E, evo, gledam sad ovaj plafon i razmišljam se kako je sve počelo. I kako vrijeme brzo prolazi. Sjećam se. Tog dana kao da jučer bilo, kad se nabacivaju moje drugarce. Da. Nisam se nabacivao, samo sam bio previše prijateljski nastrojen. Nemoj, da. Nećemo sad da svađamo. U redu. Da. Pa mi si ti iskrenula. Nego, možeš ti izaći iz zatvora više. Pa evo, mogo bi. Za 2 minute će valjda me pusti. Pa kad 2? Pa treba prije. Pa evo još. Ja meni još 6. Sad će meni da pokaže, vjerovatno pisat će 1. Evo, vidi sad. Evo, ne vidim, ali nije veze. Vjerujem, evo, ja tebi. Evo, 1 minut. Još 60 sekundi imamo. Ništa, sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno. Hoćemo, pravimo kontent. Hajde. Ali to ćemo na ovoj drugoj platformi. Pa za neki drugi tube. Ja. E. To je neka nova, novi sajt, nova platforma, znaš. Da, čujem da dobro plaćaju. Da, Guhub. Guhub, aha. Da. Dobro plaćaju, jel da? Ma da, odlično plaćaju. Taman, biće evo, para, neće morati da pljačkamo. Meni sasvim dovoljno. Neće morati da pljačkamo. Jebika. Joj, ne, nije veze. Ne znam koji je. Evo viš, ne mogu neprijatno mi malo pred kamerom, ne mogu ja to. Pa kako ćemo zarađivati? A jebiga, nećemo tako, evo ovako ćemo, pljačkat ćemo, pa ako jednom uspe zaradit ćemo nekad, jebiga. Jebiga. Šta se radi? Ajde, čekam ti ispred. Hajde. Čuvaj se, ljubav, ja te imaš ovdje ovu sobu, nemoj da te neko dirao. Ljudi moji.